Dobro jutro. Ovo iza mene je kružni tok. Radovi su u toku. Sada je petak. Negde 9 i nešto. Sve ono što je važno, čuli ste juče. Gradonačelnik je bio ovde. I od njega i od Slaviša Stilanova. Šta je vest? Vest je da je uspostavljen saobraćaj da kružni tok radi. Kada pogledajte da se saobraćaj odvija kod semafora. Dobro jutro! I kod semafora, dakle, saobraćaj je uspostavljen. To je vest. Možete sad od centra oprosao semafora za bolnicu. Da, ide. Drugovi nastavljaju da rade. Sad se ovaj kolovo se sprema za asfaltiranje tokom iduće nedelje. Kako je rekao gradonačelnik. Eto, to je to, odavde sa kružnog toka, još jedan od Pirota. Toliko. Dobro jutro i jedan dan, čuvajte se.